jutarnjim satima u ulici Cara Lazara 3 dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je učestvovalo vozilo saobraćajnog preduzeća Lasta koje prevozi putnike na gradskoj liniji Gaj-Zvečka. Kako nezvanično saznajemo, autobus je udario u vozilo marke Peugeot 407 i tom prilikom pričinjena je veća materijalna šteta. Niko od učesnika u ovoj saobraćajnoj nezgodi nije povređen. Kako je došlo do nje, biće poznato nakon obavljenog uviđaja.